Danas ćemo pokazati ispitivanje SMD elemenata na štamponoj ploči bez skidanja i kako bi bili sigurni i proverili da li nešto radi ili ne radi. Uglavnom ovu tablu smo dobili sa tim da ne radi ledovka za ulje, pokazivanje pritiska ulja i sada pošto je ovo kan komunikacija, znači ima preko dve linije, komunicira se sa čipom i čip uključuje preko nekih tranzistora ili već čega ovu ledovku. Uglavnom, šta možemo da proverimo ovde? Možemo da proverimo ispravnost ledovke, ispravnost ovih tranzistora i da li dolazi do procesora. Ako procesor ne uključuje, znači ovo sve, ako ovaj čitav krug je ispravan, znači onda je do procesora ili do samog ulaznog signala, da li ima signal ili ne, ali to već dijagnostika može da vidi. A ovako smo dobili tablu, znači sa konstatacijom da je neispravna jer neće da svetli ova ledovka. Sada ćemo mi proveriti neke stvari i objasnit ću vam, pokazati kako se proveravaju neki od ovih elemenata. Prvo, ovde imam par instrumenta s kojim ću vam pokazati kako se to radi. Znači, glavni je običan univerzalni instrument i većinom se koristi deo za ispitivanje dioda. Znači, ovaj deo za ispitivanje dioda i to ćemo prvo da proverimo. Prvo ćemo da proverimo ledovku tako što ćemo probati s jedne i s druge strane da ovde, znači, nema nikakav spoj i ledovka nam ne svetli. Evo ovde se vidi da malo ledovka zasvetli kada se znači vidimo da svetli ledovka i ima tamo neki otpor. Znači, LED dioda nam je ispravna. Tada propratimo sve njene linije, znači ovdje imamo otpornik od 1 ohm, pa onda dolazi na jedan tranzistor, pa onda ovaj tranzistor uključuje neki čudno malo crno kolo sa šest nožice koje veoma ima male, da kažem, mali raster, i onda ide preko ovih kratkospojnika ili nekih otpornika na sam procesor. Znači, to je čitav put ovog dela. E sad, kako ispitati ovaj tranzistor i ovaj crni čudni čip? Da vidimo šta je to. Uglavnom, kada se malo googla po oznakama i kad se vidi, znači ovaj tranzistor je ovakav, s tim što je naš PNP, znači kontre, i unutra postoji otpornik od 2K2, 2 kiloma, i ovaj otpornik prema između baze i emitora od 4K7 ili 10 kiloma, ili po, sad je ovo konkretno za ovo što imamo trenutno na tabli. Kako ovo ispitati? Veoma nezgodno. Ako probate sa instrumentom, vidjet ćete, znači, kada je pipak ovde ili ovde, znači uvek nam unosi ovo kolo sa ova dva otpornika problem, jer ne možemo da pristupimo tačno bazi. Probat ćemo sa univerzalnim unimerom, probat ćemo sa instrumentom koji proverava u tri tačke bilo koji element, ali čist element, znači bez ovih otpornika i ostaloga. I ovde ovaj naš neki pravljen koji je osnovno kolo, to sam prikazivao već u jednom videu, znači možete da vidite i zbog čega sam ovo i pravio, a ovde može, sad ćete vidjeti kako će se pokazati, veoma korisno. Pa da ne dužim dalje, da probam. Da, još ću ovde pokazati, znači ovaj nepoznati mali, sa malim rasterom, otprilike to je ovako uvek dva tranzistora, može biti svašta, ali ovde su dva tranzistora i NPN su tranzistori. Kako ovo ispitati? Postoje sa jedan PNP i jedan NPN tranzistor, postoji sa dva PNP tranzistora, postoji sa ovim diodama unutra, sa zenericama, znači ovo kućište može biti dosta toga spakovano.
i jako ga je nezgodno proveriti baš zbog specifičnosti ovakve i znači ovo bez nekog napajanja i praćenja signala jako je teško ispitati. A opet trebate naterati procesor da vam radi ono što vi hoćete da bi lako videli, pa osciloskop, pa znači sve i svašta. Ovo je jako nezgodno. E sad ću vam pokazati u stvari koji su to problemi koji se dešavaju pri proveri ovakvih elemenata. Evo ovako, ovde ćemo sada probati da proverimo, na primjer, ovaj tranzistor. Znači, to nam je ovaj deo. Znači, baza je leva strana, emitor je desna i kolektor je ovaj sam pin. Sada ćemo probati, znači sa univerzalnim instrumentom se ispituje tako što se na bazu stavi, na primjer, plus pin, pipak, znači ovako, i gleda se da li ima provod 0,6 V. Znači ovde nema ništa i nema na emitor. Baza emitor, ovo je neka povratna veza. Sada kad zamenimo pipke, znači ovo bi trebalo da ispitujem PNP tranzistor. Znači baza, kolektor, 1,718, znači trebalo bi da bude 0,6 ili ovo, znači isto tako. Sad, da li je ovo što smo mi proverili ispravno ili neispravno? Znači, ne zna se. Sledeći način, u stvari koji sam ja pronašao za mene, napravio sam od obične hemijske olovke kućišta i ovde sam postavio tačan raster pip, odnosno iglice koje se na opruge, evo vidite, i tačno kada se nasloni na tranzistor, on ima, dodiruje tačno, znači tačno na raster i dodiruje sve što treba i sada ćemo to da ispitamo. Sada ćemo ispitati sa Znači, s ovim smo probali, pa ne znamo šta je. Ovo ćemo malo kasnije. Sada ćemo probati sa ovim uređajem. Znači, ovaj naš adapter priključimo. Sad, znači, koristim, ovde sam označio za gornji kraj koji mi je, znači, gornji kraj je kolektor, levo je baza, desno je emitor. I to nam je, pošto je u trouglu, označili smo gornji kraj da budemo sigurni. E sad, kada se ovo postavi, stisne se test. I test nam kaže da je ovo neki kondenzator od 85 mikrofarada. Znači, baš nije nam ubedljiv. Sada ćemo probati ovaj drugi, da vidimo da nije nešto do lošeg kontakta. Sad nam pokazuje da je dioda. Znači, ovaj uređaj, inače koji je sasvim solidan za stvari, ali kada se izvade van ploče, izuzetan je. Ovo ne može da nam ispita. I šta ćemo sada da uradimo? Sada ćemo da probamo sa našim uređajem koji smo napravili u realnom kolu, da nam uključuje unutra sijalicu. I ovde nam je prikazano kad nam prebacuje polaritet za PNP, NPN, i ovde bi trebalo da trepće kada radi, odnosno ako ima povratnu diodu da svetli. E sada ćemo mi probati da se prikačimo na neki ovaj tranzistor. Znači sada ćemo probati sa našim adapterom da se prikačimo na ploču i da proverimo na primjer ovaj tranzistor. Evo ga, vidimo da nam trepće PNP, NPN ne trepće, znači to nije NPN, tranzistor sigurno, ovo bi trebalo da je PNP. Sad idemo sledeći, znači ne moramo ga skidati sa ploče, znači dovoljno je da namestimo ovaj kontakt ispravno, i evo ga, i ovaj drugi je ispravan, i imamo još jedan. NPN nije.
samo da namestimo, evo ga. Znači, ovo je PNP. Znači, sad smo ispitali bez skidanja ova tri tranzistora. Ovaj mali je jako problem proveriti ovako. Teško je napraviti isti raster sa ovim iglicama. Zašto? Zato što su i one imaju svoju debljinu i ne mogu da, samo da se ovo izoštri, znači ne mogu bez dodirivanja da ostvare dobar kontakt kada bi napravili dobar adapter. Znači, za ovaj raster još možemo da odradimo, ali za ovaj veći problem. I znači, pošto je to ovo, znači isto tako, čak i sa instrumentom teško možemo da odradimo. Možemo, na primjer, da lemimo žice, znači negde da zalemimo žicu, na primjer, ako znamo da je ova žica, ova ide na srednji pin, ova ide na ovaj kraj, ovde pronađemo gde, pa onda sa žicama da povežemo i ponovo pomoću ovog instrumenta, kojim se veoma dobro pokazao u kolu, znači da može da ispituje, da ispitamo i ovaj mali delić, tako da u principu sada smo ispitali čitav krug koji ide i dalje ide prema procesoru, znači sve je ispravno u ovom delu, znači procesor verovatno ne vidi dobro, znači ovo je neki drugi kvar koji pretpostavljamo da je ova instrument tabla ispravna.